Aj, zavolit ću reći samo neke fotke, malo se podsjetimo. Kakva je Jami bila zver, što se kaže žargonski. I dalje si u sjajnoj formi, moram da te pohvalim. Režija, naš IT sektor. E, ovo, šta će da ti malo pojasni šta je ovo što vidimo? Da. Pa dobro, to je kada sam, pošto sam bila četvorostruka prvakinja Jugoslavije u gimnastici, ovo naravno naši dragi Jay Sinan. Ali moram kažem stvarno, sve žene koje se bavilo mladosti gimnastikom ili plesovima su najzgodnije žene. Ovo je tatu, ovo je jedan sladak momak, da ne veruješ, heavy metalac, istetovirao mene na butini. Kako, tebe je heavy metalac istetovirao? Da, heavy metalac, 40 cm ovako na butini je istetovirao moju fotku i dole je začas planem i poludio. Začas planem i poludio, ali ljudi ne znaju da si ti ozbiljan rocker bilo, punker. Punker, ozbiljan, da, ozbiljan, da. Evo, naravno sa Mini Maxom, nekad Mini Max, danas Ognjen. Evo, hvala ti na tom poređenju, stvarno. Hvala, hvala, lepo. Mislim, to je baš, ne bih se ja baš to poredio, ali hvala ti na... Dobro, dobro, da. E, ovo si ti. Da, ovo sam ja. Ja mislim, žera iz crvene jabuke iz daleka, ovako. Za malo, da. Ne, ne, sad, bez zezanja, ovo si stvarno ti, ja sam vidio krupno, znači, i družila se sa vrlo zemljivom ekipom, EKV-om i Srđanom Dragojevićem, je li to ekipa? Jeste, i Cane, Pati Brekerca. A čekaj, i Cane iz Brekerca. A su se oni bunili kad si ti prešla kao u drugu vrstu muzike? Pa ne, zato što ja nisam, znaš kako, nekako Jay i ja smo bili zaštitni znak Dorćola, ali smo imali taj neki gradski fazon. Da, i onda se to nije čitalo tako. Da, nije se to... Nije to tako shvaćeno. Ovo je prva naslovna kad sam se pojavila koja je napravila rušum na estradi i to je to. Kako mačko. Pa vidi kako je noge. Da, ovo je sjajan ovaj album za City Records. Jesi radi ovaj, znači to je sve tvoje prirodno telo, nikad ništa čačkala, nisi? Pa nisam imala potrebu, ja sam mnogo u treningu, tako da, mislim, znaš, tako sam naučila, ovo su... Moje dogodošljenje na moru, obožavam rafting, zipline, ludilo, znači gde god je neko ludilo, tu sam ja. Da, naravno, skokuju u vodu koju sam trenirala. Ovo bude bilo ko, osim pa sada sliko možda bude i... Pa da, ovo je prošle godine, da. Inače sam ozbiljna ronilac, obožavam sve što je, prava sam račica, ono, morski sportovi, znači sve što je vezano za, a ovo je moj, šta da kažem, klon. Moj život. Moj klon. Tvoj klon, tvoja čerka, Lea. Hvala je klon, stvarno. Da. Uskoro ćemo... Moje sve. Dobro, uskoro ćemo je pozvati. Da, ovo je taj bezobrazlu koji je mene krasio. Jesu znali tvoji da pušiš? Pa nisu znali, provalili su ovde, ja sam se krila. Cigara, brate, nije, ne ide. Ne ide ovo, stvarno. Ju, dobro, ovo su neke naslovi. Vezivali su te za sve žive. Da, mislim, ne za sve žive, kaši, ali... Kaši bili nestašni, borili se za tu jami, znaš, ja ne znam šta im je bilo, ali dobro. Pa ne, ali se sve kad kažeš jami, to je bilo ono parametar da je za nešto što je zgodno, atraktivno. Da, i vrlo problematično. Vrlo, ne, onda šibica, je li to? Da, šibica, pa da si moj, da nisi njeni oženje, bit ćeš razveden i tako. To ćemo posljedno, čujem neki od tih hitova, da.